Gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus jutros je Slađana Krsmanović, marketing stručnjak. Dobro jutro, dobrodošli u studio televizije Valjevo Plus. Povod gostovanja Slađane Krsmanović jutros je praktično njeno organizovanje Valjevaca iz sfere kulture za odlazak na sajam privrednika u Cirihu, u Švajcarsku, 3. i 4. juna. Dakle, evo o čemu se praktično radi. Kao prvo, dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Pa to, postoji jedan veliki sajam 3. i 4. juna, ogroman sajam srpske privrede koji će se organizovati u Cirihu, u Švajcarskoj. To organizuje naša ogromna srpska dijaspora iz Austrije, Švajcarske i Nemačke. Tu ogromnu manifestaciju iz svetskog značaja pomogla je naša vlada Republike Srbije i vlada Republike Srpske. Evo, rekli ste, to velika manifestacija na kojoj učestvuju privrednici, dakle, iz Srbije i Švajcarske, ali evo, vi ste organizator praktično ljudima koji su iz sfere kulture iz Valjeva. Neko će reći, evo, privrednici, kultura, kako je to sve povezano? Pa znate kako, oni su mene pozvali kao specijalni gost sajma, pošto nas stručnjaka iz marketinga jako malo ima i mi smo, nažalost, sad trenutno jako traženi i postali smo deficitarno zanimanje. I meni je nekako bilo, odem tamo, pojavim se, pa jerko da nešto smislim, da osmislim, kako bi to moglo da malo nešto to drugačije izgleda i da naši ljudi tamo dožive pravu radost, da dožive nešto specifično. Biće puno poznatih kompanija, svetskih firmi koji će se tu pojaviti, raznorazni proizvodi i usluge će se tu prezentovati, reklamirati. I tako sam ja predložila da se pojave neki pisci, umetnici. I onda su oni tako razmotrili taj moj predlog i prvo je bilo, dobili su štandove 50% popust. Onda su se predomislili, rekli su svi umetnici, slikari, pisci, znači svi mladi ljudi, ljudi uopšteno koji se bave svakom vrstom umetnošću imaju pravo na besplatni štand, potrebno je samo se popuni određeni upitnik i da su ove specijalni gosti sajma. To je nešto što naša dijaspora voli, to je nešto što naši ljudi vape za time, a to je naša kultura. Evo, rekli ste naša dijaspora, dakle praktično je dijaspora pomogla da kulturni poslanici iz Valjeva mogu besplatno da imaju besplatne štandove na tom sajmu, ali da li oni moraju da plate put do tamo? Nažalost, da. Idemo organizovano, znači krećemo iz Valjeva, iz Beograda, idemo malim mikrobusom, FT Lazarević nas vozi i vraća, imaćemo i dva prenoćišta, bilo bi lepo kad bi grad Valjevo pomogao te mlade ljude, to su sve mladi ljudi, jako obrazovani, školovani, koji nemaju priliku da nigde otputuju, da izlažu, da prikažu sve te svoje talente i te prelepe radove. Vi ne možete da zamislite kakve su to sve lepe stvari, oni će malo više raditi taj etno neki fazon, nešto sa suvenirima, mislim, svašta će biti. Evo, kad ste rekli mladi ljudi, to znači da su se neki već prijavili, da već znaju za to koliko ih se, ako su se prijavili, koliko ih se prijavilo do sada i da li može još neko da se prijave, evo, s obzirom da se ide 3. i 4. juna? Naravno, prijavilo se već 10 mladih stručnjaka i mladih umetnika iz Valjeva. Ima dosta ljudi koji se bave biznisom, koji će onako da idu kao posmatrači. Ima mesta, što nas bude više, prevoz će biti što jeftiniji, tako da svakako ima mesta, slobodno javite se ili putem moje Facebook stranice Slađana Krsmanović ili putem maila slađana.pt@hotmail.com. Dakle, evo, za sve one koji ovo gledaju, vi ste već rekli, snimak ovog razgovora će biti na YouTube-u i na Facebook stranici televizije Valjevo Plus, tako da će zasigurno svi oni koji budu želeli i naknadno hteli da se jave, mogu da se jave i da učestvuju na tom sajmu u Cirihu, ali evo, dakle, da ponovimo još jednom, ipak moraju snositi troškove za put i smeštaj u Cirihu. Dakle, vi ste rekli marketing stručnjak, da vas je malo
i da ste traženi, ali istovremeno neki kažu da se privrednici u Srbiji možda ne oglašavaju dovoljno. Jeste, to je nažalost. Kriza je uzela maha i od 2008. marketing je u jako lošem stanju. Malo ima stručnjaka jer nemaju kome da rade. To što ima, uglavnom je prešlo da radi u banke ili su otišli da radi u komercijalu ili tako, eto. Uglavnom. U većim sredinama je možda drugačije, u Beogradu, ali u manjim gradovima marketing stručnjacima je teško. Vi ste drugi iz te branše koji gostuje na programu televizije Valjao Plus i već je dobro poznato koliko je važna i značajna reklama za svakog privrednika, ali eto, reklo bi se da oni ili neki kažu pa dobro, sad ako se reklamira možda će imati nekih problema, a neko je jednostavno zbog nedostatka novca. To je nažalost tako, kriza je uzela maha i to je jedna velika šteta. Ljudi ne shvataju da je marketing jedan savremeni način komunikacije između proizvođača i potrošača. Gde proizvođač treba da obavesti kakve ima proizvode, odnosno vrste usluga. To znači mora da dođe do krajnjeg potrošača da bi on mogao da degustira te proizvode, odnosno da koristi vrste usluga. Namerno podvlačim usluge, zato što je toliko mladih i školovanih ljudi bez posla i jednostavno nisu imali gde da se zaposle i onda su počeli da rade neke nove poslove. To su nove usluge. Ili su to frizersko-kozmetički saloni kao što su šminkanje, izlivanje noktiju, pedikir. Znači, to su neke vrste usluga koje su to počeli da rade mladi i školovani ljudi. Evo, kad ste rekli sad ima i mladih i školovanih ljudi koji su prešli da rade i nešto što nije u njihovoj oblasti. Koji je, s obzirom da ste vi u marketingu, šta je se pokazalo kao najbolji vid reklame, a šta kao najjeftiniji? Najbolji vid reklame i najskuplje i dalje televizijska reklama. To je nešto što najbolje deluje, jeste da košta, ali to je efekat 100%. Znači, svaki dinar uložen u reklamu vrati se 30 puta minimum, eto, verujte. Zatim, radio i dalje, to je vrlo jeftina vrsta reklame, odlično, ili neki oglasi. Sad ima jedna nova vrsta reklamiranja putem društvenih mreža, to je bukvalno besplatno. Ali, znači, to treba da odvojite svaki dan 3 do 5 sati dnevno da biste imali efekta preko tih društvenih mreža. To jeste efektno, ali vi niste sigurni baš da ćete imati efekt. Pa bolje ovako platite, pa imate više slobodnog vremena za neke druge aktivnosti, jer danas je vreme ipak najskuplje. Na koji način vi pomažete firmama koje sa vama sarađuju? Pa znate kako, ja uglavnom radim sa nekim inostranim kompanijama i eto tako nekako opstajem. Inače, ovde su me zvali par manjih firmica, uglavnom iz Šapca i okoline. Njima sam besplatno pokazala kako da se reklamiraju putem društvenih mreža. Oni su jako zadovoljni. Povremeno uplate $5 Facebooku, imaju to besplatno neko reklamiranje i jako su zadovoljni. Oni su toliko oduševljeni jer se zaista efekat vidi. Ali znači nije problem. Kogod mi se javi, ja ću svima da kažem, da pokažem, da objasnim, nisam sujetna, sarađujem sa svima, tako da, eto, nema problema. Evo, rekli ste, vi sarađujete sa nekim firmama u inostranstvu, dakle, ipak za oni su ekonomski bolje stoje, naravno, nego Srbija, tako da pretpostavljam, to je osnovni razlog zbog čega se je tamo reklamna kampanja više na ceni. Ali u Švajcarskoj je srpska dijaspora u pitanju. Da li vi sarađujete sa srpskom dijasporom i koliko uopšte dijaspora može da pomogne Srbiji u ovom trenutku i u toj oblasti? Pa, znate kako, sarađujem dosta i tako su me i pozvali i onda sam ja tako odlučila da od sve to danas nije nimalo lako u ovoj krizi sve to organizovati, ispakovati, iskockati,
ali eto tako sam odlučila da svi zajedno odemo, da se svi zajedno prezentujemo. Ko bude želeo, napravit ću posle sajma, znači petak uveče u jednom poznatom njihovom restoranu, napravit ćemo promociju knjiga. Znači, znači ta dva dana, znači, bit će kompletno odrađeno, znači svaki delić vremena će biti posvećen kulturi i posvećen našim ljudima koji tamo žive i rade. Rekli ste sad to, eto, dakle, tamo će biti, pomoćete i našim Valjevcima koji budu išli sa vama u Švajcarsku. Sad ovo za taj, do kada mogu da se prijave? Znate kako, već je sajam, samo što nije počeo, počinje sledeće nedelje. Znači, najkasnije do petka subote, stvarno, svi koji žele mogu da se jave, možemo zajedno da idemo, bit će jeftinije, imat ćemo kafu u Beču, znači idemo preko Mađarske, brzo ćemo to stići, to su mali mikrobusevi, znači stigne se kao autobusom, jako je to udobno, tako. Lepo ići sa mladim, školovanim ljudima koji eto, žele nešto drugo da vide i željni su da se prikažu i pokažu, a nisu u mogućnosti. Moram da vam kažem, nažalost, kod nas u gradu postoji jedno pravilo i to je tako. Sve se prašta sem uspeha. To sam lično osetila na svoje koži, ali ja se ne obazirem na takve stvari. Ja samo radim i borim se i drago mi je što su svi pristali ovo mladi ljudi da idu, da se prezentuju. Ako da Bog da sve lepo prođe, kad se budemo vratili, izaći ćemo na sred grada, svi će se postaviti sve svoje radove i tako predstavit ćemo se i našim građanima. Šta sve ti mladi ljudi nude, šta sve imaju, a nemaju mogućnost. Eto. Dakle, po završetku sajma bit će prezentovano i Valjevcima ono, i oni i ono što su uradili, dakle bit će predstavljeno i ovde u gradu. Yes. Hvala vam, Slađana, na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus.